Jingle bell bell. Veliki pozdrav svima ljudi, sama je Kotor, dobrodošli nas u moj novi video. Kao što vidite, danas radimo nešto jako interesantno, danas radimo kafa challenge. I da, pre nego što počnemo, samo bih htio da pozdravim ove likove na ekranu. Ako vi želite pozdrav, što sad treba da uradite jeste me zapratiti na Instagramu i dobit ćete pozdrav nekim narednim klipovima. Tako da uživajte u videu. Samo da kažem, ako prvi put vidite ovu ludu glavu na Balkanu, tako da obavezno subujte se na moj kanal, tako da bi dobijali još sjajnih klipova, tako da to i meni puno znači, tako da lagano. I da, danas radimo opušteno, kao što vidite, sa kafom challenge, tako da očekujem da će se ugušiti. Poješću dve ću pojesti, kašičice i to je to. Tako da možemo da počnemo i da, izazove radim kao što sam i obećao u prvom videu, tako da ko nije pogledao nek baci pogled odmah, tako da prava kafa, sad ćete vidite. Ne znam da li stavimo ovo sve u usta, ali ne verujem da će odmah. Gledaj, ovako, sad ću stavim, tako da uživajte i da za malo ću dati manje, ne mogu. Evo ovako, dosta. Znači, sada krećemo bez vode, bez tepne stinike, tako da, lagano. Aj, ovo su... Ja, moram gore. Gušim to sve. Aj, probajte sada da povedem. A, važi. Pokidao sam te, brat. Još jedna kašičica nam je ostala, tako da... Mislim, ono će se ušiti. Ne, baš, zato što je ovo veoma teško. Zamisli sam uzao onu celu kao što sam malo prije pokazao. Ugušio bi se 100%. Tako da idemo na drugu. A ovo su ovo. Ajmo, bit će tečno. Sad znam kako ugu sa kafa, nema šta da se pijem. Vidite ovo. Tako da, evo, pojeo sam se, čisto vidi, tako da... Inače uspio sam ove izazove, a pišite u komentarima, to jest koji ćete sljedeći izazov, tako da to je to. I da, planiram da radim Q&A za par dana i da, obavezno me zapratite na Instagramu i šaljite mi u porukama, sve čitam, tako da obavezno imat ćete ovdje Instagram. Tako da, vidimo se u nekom narednom klipu i da zaboravim se da kažem, Q&A radim za 5 dana, tako da imate šanse da mi pošaljete poruku na Instagramu i to je to. Tako da nadam se da ste uživali u ovom videu, tako da vidimo se u nekom narednom klipu. Imate od mene pozdrav.